Poštovani gledaoci, evo pratite naš prvi osvrt srede. Pre 10 dana, možda i 15, mi smo najavili da pored ovoga osvrta nedelje, da pripremamo i osvrt srede, dakle 2 puta sedmično ćemo da se osvrćemo. Ovako na procese, na dešavanja i tako dalje, ja uvijek pripremam ovako jedan osvrt. Vi onda gledate, komentarišete, primetili smo da je to veoma gledano. Evo, pošto je ovo prvi osvrt srede, vidite da smo vratili ove letve. Znaš, bio je goli zid, pošto smo se selili. Bila je selidba sa jedne adrese, ne znam kako se to desilo, možda ima veze malo i sa ovim, onim, ko zna šta je tu. I sad smo na novoj adresi, pa je bio goli zid jedno vreme i pisali ste. Gde su, kaže, one letve vrati, ono kaže, nemoj ono neko ukrasno bilje, zeleniš neki što je bio, ne znam šta. I evo, sad su tu i letve, tu je sve. Ambijent je znači izvanredan da se dobro osvrnemo ove srede na prethodnih nekoliko dana i pošto smo se dogovorili u ovih nekoliko razgovora u okviru ovoga osvrta koje smo imali do sada, da ne dužim previše, da gledamo da smestimo sve u najviše što se kaže jedan školski čas, predlažem da odmah sada krenem na ove vaše komentare, pitanja i da se naravno ja osvrnem na te vaše komentare i pitanja. Kako koji osvrt prođe, tako je sve više komentara, pitanja, predloga. Šalju se predlozi što ovo, ajde ovo i tako dalje, svaka čast. Mi to sve evidentiramo i ovo što ste vi poslali kao komentare, napomene, refleksije, pitanja od prošlog osvrta do danas, mi smo ovako grupisali za ovu priliku, za ovaj prvi osvrt srede u 8 grupa vaših napomena, pitanja, komentara i slično. I evo odmah da krenem na prvo pitanje, da vidimo je li to pitanje ili možda neki predlog. Piše Zoran iz Beograda. Zoran iz Beograda piše ovako. Kaže, pratim vašu premijersku kampanju. Bravo, tako je treba, Zorane. Kaže Zoran, podržavam, bravo. I evo pitanje, da li ste osmislili strukturu vlade, koliko ministarstava će biti u vašoj vladi i dajte ime bar nekog ministra. Zorane, dobro je što ima ovo interesovanje, hvala za podršku, za ovo bravo, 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 naravno, mi ćemo da poteramo sve snažnije tu kampanju, ali sad malo se ovako sam se pitao kako su ti promakla 2 imena u novoj vladi, u mojoj vladi, koja sam ja već pomenuo u jednom od osvrta. Ali dobro, ja nisam čovjek koji voli nešto da zamera. Tako ću ja ponoviti sada ovdje, ali evo redom da idem. Ti kažeš kako će da izgleda struktura vlade i da ti kažem, mi osmišljavamo strukturu vlade, ove prve post Vučićeve vlade, onda smatramo da bi bilo dobro da osnova takve vlade važi i za vlade nakon nje, a ne kao što je do sada bila praksa da kako ko osvoji vlast, onda ima vlada možda 20, 30, 70 ministarstava. Sada ne, daj da imamo nekakvu stalnost i kada se tiče toga. Moj predlog će da bude sa ljudima sa kojima ću da razgovaram ovih dana i sedmica oko strukture vlade, da ta vlada ima 12 do 15 ministarstava. Dakle, ne više od 15 ministarstava i ja mislim da je to dovoljno za efikasni i za dobar rad te, evo i prve i ovih ostalih vlada nakon ove Vučićeve ere. Kako bih ja sugerisao da se napravi ta struktura vlade? Ja bih sugerisao da se uzmu 2 ključna kriterijuma za definisanje resora i da tu vladu u smislu njene strukture čine ona ministarstva koja nazivamo tradicionalnim, na primjer, ministarstvo policije, zadaš, to je tradicionalno ministarstvo, ministarstvo vojske je tradicionalno ministarstvo, znači neka ministarstva moraš da imaš, po prirodi stvari, nema tu šta, ja bih ta ministarstva nazvao tradicionalnim ministarstvima, a uz ta tradicionalna, pa da vidimo sad koja su to tradicionalna, uz ta tradicionalna, ja bih predložio da imamo takozvana projektna ministarstva, odnosno ministarstva koja nastaju na osnovu kriterijuma projektnosti. Šta to znači? To znači da za period od 4 godine, koliko radi jedna vlada, ljudi treba da osmisle šta je to što će da bude deo našeg fokusa, a da odudara u smislu razvoja države, razvoja društva, da odudara od svega onoga što su nadležnosti tradicionalnih ministarstava. Dakle, šta je to u što ćemo da investiramo da bismo imali neki opšti razvoj, koja je to oblast, koja je to tema i onda da imamo preko ministarstava posebni fokus ka tim oblastima i da ljudi znaju
Kada se formira vlada, aha, ove 2, 3, 4 stvari, teme, oblasti su ovim ljudima posebno korisne, zanimljive i hoće da se kao društvo usmerimo ka tome jer će svima da nam znači. Dakle, kombinacija tradicionalnih i projektnih ministarstava, odnosno kriterijuma na osnovu kojih ćemo da definišemo ministarstva, strukturu vlade i kada se tiče ministara, evo Zoran kaže daj neko ime. Zorane, već sam ja ovako u jednom od prethodnih osvrta rekao što se mene tiče. Ivan Ninić, ministar pravde. Tu za mene nema nikakve dileme, iako sam saglasan da ima tu više ljudi koji ovako bi taj posao mogli da rade izvanredno, koji se i ovih meseci pa i godina bore za političke promjene, za razvlašćivanje Vučića, a dolaze upravo iz te oblasti. Nema dileme, ali Ivan Ninić je pokazao jednu posvećenost neviđenu kada se tiče ovog jednog perioda u posljednjih godinu, dve, pa i više. Bio je kod mene gost ovdje u podcastu, Milo je pao, šta sve nije rekao. Slušaj, pa ko to sve nije video, taj naš razgovor? To samo u onoj osnovi ima negde oko 2 do 200.000 pregleda. Ovako, kada su se pravili isečci, preko 2,5 miliona ljudi je kliknulo, vidjelo, znaš šta je to? Znači, privlači pažnju, ne samo da privlači pažnju, nego Ivan Ninić govori istinu. I ima to usmjerenje ka pravdi. Meni je to ovako jedan dobar kriterijum da kažem Ivan Ninić da bude ministar pravde, onda Stefan Petković, ministar financija. Isto je bio kod mene u podcastu, Milo je pao, on je vrlo ovako precizno obrazložio kako u prvih godinu dana nakon Vučića da dođemo do minimalne plate od 100.000 dinara, minimalne penzije 55.000 dinara i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedan mlad čovjek da dobije šansu, naravno napravit će jednu ekipu i evo, pošto su i Petković i Ninić već pomenuti, evo Zorane, evo specijalno za tebe, pošto se javio da postaviš ovo pitanje, evo još jedna informacija za tebe. Koga bih ja video najradije kao ministra policije u mojoj vladi? Ja bih na tom mestu najradije video Spasoja Vulevića. Vi ste vidjeli da je Spasoje Vulević smenjen sa pozicije šefa specijalne antiterorističke jedinice. Vi ste vidjeli da je to jedan čovjek koji je na izrazito dostojanstveni način reagovao na tu smenu, iako mi svi znamo šta stoji u pozadini te smene. Vidjeli ste da je pre neki dan kada je bilo da je zapaljen automobil njegovog brata, znači tu se ne miruje kada se tiče usmerenja pojedinih ljudi protiv Spasoja Vulevića, a ja sad i njima i svima drugima, a evo Zorane, i tebi kažem, Spasoje Vulević da bude ministar policije nakon što razvlastimo Aleksandra Vučića. Inače, još jednu stvar da ti kažem, Zorane, jedna od karakteristika prve post-Vučićevske vlade mora da bude i bit će puna posvećena borba protiv ove mafije koju je stvorio Vučić i ta ideja da dođemo do pravde, da kod ljudi imamo zadovoljene elementarne osjećaje za pravdu, to će nužno da bude deo programa prve post-Vučićevske vlade. Oko toga ne sme da bude ni sitne dileme. Dakle, hvala za ovu podršku da ja budem srpski premijer. Evo i nekoliko imena za ministre, znači Ivan Ninić ministar pravde, Stefan Petković ministar financija, Spasoje Vulević ministar policije i Zorane, imam ja tu i još neka imena za još neke resore, ali polako. Nije trka. Ne moram u ovom momentu da predstavimo vladu u celosti, nego ćemo ovako od osvrta do osvrta i na kraju ćemo, ja mislim, već do kraja ove godine imati, kada se tiče ove jedne moje vizije, imati uvid u to kako bi mogla da izgleda dobra srpska vlada posvećena srpskoj ideji. Eto, to je bio odgovor na pitanje Zorana iz Beograda. Vrlo ovako zanimljivo pitanje, evo i raspričak se sada, shvataš Zorane, 90 minuta, ali dobro, vredi, imamo sadržinu za to, bravo. Drugo pitanje, Dritan iz Štoja, Dritan iz Štoja, znači Crna Gora, pita, kaže Dritan ovako, Milo je pao, a zašto nije u zatvoru? Ogromni broj ljudi, a naročito van Crne Gore, ljudi koji prate sada ovako šta se dešava u Crnoj Gori u ovoj post-Milovoj eri,
pitaju, čekaj vi kažete razvlastili ste Mila, a Milo evo ga šeta, uživa, putuje po svetu, ovamo, onamo. Ja bi ovako Dritane da ti kažem. Mi smo od promjena 30. avgusta u Crnoj Gori na ovamo imali nekoliko talasa hapšenja ljudi iz različitih struktura, a koji su svi bili vezani za Mila. Znači, hapšeni su Milovi ljudi koji su bili angažovani u policiji, koji su bili angažovani u tužilaštvu, Milovi ljudi ovako iz biznisa, Milovi ljudi iz politike, Spuški zatvor, to je zatvor ovako, može se porediti ovako sa Zabelom, pa to je prepunjeno Milovim ljudima. Dakle, aktivnosti u ovih 5 godina post Milove ere na hapšenju ljudi koji su sumnjivi, vezani za Mila, naravno je bilo. Dakle, Spuž je prepun, hapšeni su policajci, tužioci, sudije, biznismeni, političari i sve te ljude koji su hapšeni. Sve. Do jednoga. Mi možemo sada idemo od imena do imena, da vidimo koji su to sve ljudi bili, ali kada bismo se tome posvetili, malo bi nam bilo 3 osvrta, sad ovako, znaš, srede da imamo. Znači, svi ti ljudi koji su hapšeni, sve njih povezuje ime jednog čovjeka. A to ime je Milo Đukanović. I onda ovako, koliko ja vidim i u Crnoj Gori i inače, ljudi kada gledaju ko se hapsi, ko je sve u Spuškom zatvoru i tako dalje, ljudi ovako zaključuju ovih dana. Pa evo sve pohapsiše, ko je još ostao? Ostao je još Milo. Ima ovako jedan tvoj imenjak, on je iz Ulcinja, ali dobro, to je tu, shvataš, moglo bi se reći da si ti iz Ulcinja, Dritan Abazović ovako koji već neko vreme i najavljuje sve ovo što se dešava, sva ova hapšenja i Dritan sugeriše s vremena na vreme da nam sledi super finale. Svi u Crnoj Gori znaju da super finale znači hapšenje Mila Đukanovića, a pošto evo Dritani što ja pita zašto Milo nije u zatvoru, ja ću ovako najpreciznije da ti kažem moj odgovor, Dritane. Moj odgovor je sljedeći. Po ovome što ja vidim, po svemu što se dešava u smislu borbe protiv mafije u Crnoj Gori koja traje ovih 5 godina, ja mogu da zamislim da je optužnica protiv Mila Đukanovića pripremljena. Da je spremna, a kada to kažem, naročito imam u vidu da ogromni broj ovih ljudi koji su pohapšeni, ogromni broj, bio vezan direktno za Mila Đukanovića. Sve što su njihova svedočenja, sve što su dokazi protiv njih, sve to na kraju mora da vodi ka Milu Đukanoviću. Dakle, optužnica po ovome što ja vidim protiv Mila Đukanovića trebalo bi da je spremna i šta je pitanje? Pitanje je kada bi ta optužnica mogla da se aktivira. Nemam odgovor na pitanje koji je to datum, nego ostaje da vidimo s obzirom na to da specijalni državni tužilac Vladimir Novović u Crnoj Gori sve ovo vreme, otkad je izabran za specijalnog državnog tužioca, radi punom parom, ne odmara, ja mogu da zamislim da se neće dugo čekati i na to. I evo, ajde onda da ispratim. Evo, Dritane, ti si se javio, tebi imaš to interesovanje, ljude u Crnoj Gori to zanima, naravno ljude u Srbiji, u regionu se to prati, evo znači optužnica je spremna, da vidimo, da ostaje malo vremenu, da vidimo kada će ta optužnica biti aktivirana i da vidimo na šta će taj proces da liči. Evo, to je bilo drugo pitanje koje je poslao Dritan iz Štoja. Idem odmah sada na treće pitanje. Ovako se trudim da budem ovako vrlo precizan, sažeto da se odgovori, ali nekada, znaš, mora da se doda ponešto, setiš se nečega i tako dalje, što je korisno. Treće pitanje, Slađa iz Priboja. Kaže Slađa iz Priboja ovako, kaže, profo, vaši osvrti su pravo osveženje, bravo. Hvala, Slađo. Mislim, sad ispadne da ja sad nešto tu, stvarno ima dosta tih komentara, bravo. Dobro, ima poneko ovako nešto i zameri i to uglavnom ja vidim da su ovi Vučićevi botovi, znaš, oni bi hteli da onako nekim svojim bezvezarijama naruše malo ovu atmosferu, alo,
Ma i botovi kad se angažuju nama isto to znak. Znaš da gleda i ova protivnička strana, da im nije ovako milo što se čuju ove neke stvari, ali neka i botova, ali Slađo, najviše ovakvih komentara kao što je tvoj komentar, evo Slađa nastavlja, kaže, primjer ste kako treba komunicirati u srpskoj javnosti i Slađa dodaje, kaže, prvo lajkujem pa slušam i gledam. Dobro, ovo sad ja ovo tretiram kao da se razvila jedna vrsta poverenja. Dakle, evo, malo smo se i preko ovoga usluta upoznali i tačno se zna da nemamo mi sad ovdje neke gluposti, nešto shvataš da neke zjale se vataju, pa ovo ne, nego da pokušavamo stvarno da se osvrnemo na ono što je važno kada se tiče dešavanja u našem društvu. I evo Slađa kaže, kakav premijer, profo, kralj da budete. Dobro, Slađo, slušaj, ovako da ti kažem, ako je Slađa ovako rojalista, i ovako usmerena ka tome da se zagovara ideja da se obnovi kraljevina Srbija, ja ovako smatram. Ako budemo obnavljali kraljevinu, onda to pripada Karađorđevićima. Dakle, našoj dinastiji Karađorđevića. I ja evo tim povodom ili povodom ovog pitanja ili sugerisane teme na kojoj ovako insistira Slađa, ja tu imam 2-3 tačke ovako za ovu priliku da pomenem. Prvo, kralj Aleksandar Karađorđević, kralj ujedinitelj. Po svemu što sam ja istraživao, čitao dakle o tome i o tom periodu političke istorije Srbije i čitavog regiona, to je najveće ime srpske politike. I znate ono kada, na primjer, i decu pitaju, pa nekada i neke odrasle, pa kažu, kada bi zamišljao ovako, u kojem periodu istorije bi voleo da živiš ili da si živeo i tako dalje, a da nije ovaj sad. Dakle, da nije ovo sad vreme koje prosto je tvoje, pa je tvoje. Naprimjer, ja ovako kada me to neko pitao, oduvek je moj odgovor bio isti, ali u smislu isti u nekim periodima kada sam već imao neka znanja, informacije i tako da je ne baš kao dete, nego kad sam već postao odrastao čovjek, to je vreme kralja Aleksandra. To je za mene ovako jedno dobro vreme, jedan period ovako punog progresa, ekspanzije jedne dobre ideje, shvataš, ovako jedan čovjek koji je znao šta radi, koji je ovako jednu ideju, ja bih rekao srpsku ideju, u smislu njenog potencijala doveo do tačke, da se kaže ajde da vidimo kako da se dođe do njenog maksimuma i onda je čovjek stradao. Kada bi mi neko sugerisao da razmislim o tome u kojoj periodu istorije bi želeo da živiš ili da si živeo, eto u tom periodu. Kada je živeo i kada je vladao, da kažem, kao kralj Aleksandar Karađorđević, kralj ujedinitelj. Druga tačka, evo ja vidim sada da u porodici Karađorđević ima sada dosta ljudi koji su u Srbiji, mnogi od njih žive sve vreme ovdje. Moja sugestija bi bila ovako da se poradi malo na tome, vidim da se radi na tome, da svi članovi dinastije Karađorđević da ipak nauče srpski perfektno, shvataš da tu nemamo ovako nekakvih problema, da se radi na tome, shvataš da je naš čovjek ovdje kaže, vidiš, to je naš kralj, to je naš princ, shvataš da imaš taj jedan element identiteta koji ne predstavlja bilo kakvu prepreku za neko razmišljanje nekog čovjeka i tako dalje. I plus, evo ja sam ovako razmišljao, na primjer, evo naša država se zove Republika Srbija. U redu, lepo. Zamislimo da nam se država zove Kraljevina Srbija. Pa slušaj, kako to zvuči ovako? Odakle si ti? Ja sam iz Kraljevine Srbije. Mnogo dobro zvuči, lepo zvuči. Meni je to ovako dobro, imamo sve na raspolaganju da se radi. Ovako, za početak, makar na uvođenju te teme u javni prostor na ozbiljniji način. I evo vidiš, Slađa je maltene preko ovako jedne svoje napomene, vidiš dokle nas je Slađa dovelo u smislu jedne refleksije, ovako Slađo, svaka čast Slađa iz Priboja, ovo Slađa je meni poručio kakav primjer kralj da budete, ali vidiš kako asocijacije radi i do čega mi dođemo. Evo Slađo, ja da budem srpski premijer, kampanja je počela,
pripremana je ovako neko vreme, ja ću se posvetiti tome, a kada se tiče obnavljanja kraljevine u Srbiji, moj predlog je za početak, hajde da se o tome razgovara, da bude jedna tema u javnom prostoru relevantna. Ali ne ono jednom kaže negde se pojavi, negde pa onda ajde nema, nego da ovako svako malo imamo tu temu na dnevnom redu i da vidimo šta sve ovaj narod misli o tome, šta naši intelektualci misle, šta misle ljudi koji ovako pripadaju različitim sistemima, ideja, verovanja, vrednosti i mišljenja i da dođemo onda zajednički do nečega. Eto, Slađo, to je bio komentar na ovaj tvoj komentar, odnosno napomenu. Idemo sada odmah na 4. pitanje. Pazi, kada došli smo do 4. pitanja, kada ga zaokružimo, tu smo negde na polovini ovog prvog osvrta srede. Lana iz Požarevca. Lana iz Požarevca piše da treba promeniti naziv podcasta. Dobro, vidiš, već smo došli dotle da ljudi kažu, gledamo, stvarno, i malo neka inovacija, ja to tako razumijem. Lana kaže, Milo je pao, to je okej, ali bolji je naslov, šta ovo piše, bolji je naslov, žvala je pala. Znaš šta, Lana, ja nisam zagovornik da se koriste takve neke reči, shvataš. Ja uvek smatram da postoji nekakva reč, kad si ti ljut na nekoga, nezadovoljan si nečim, neko zaslužuje strašnu kritiku, daj da nađemo neki termin koji je ovako odgovarajući. Evo samo da Lana kaže, dodaje, žvala je pala, da se promeni naziv, naročito sada nakon slučaja Bačulov, gde smo videli kakvo je Vučić zlo. Lana, ovako da kažem, ja razumem ljutnju, potpuno razumem. Da, ovako si ti jasno evidentirala šta ovaj Vučić radi sada ovom pričom oko Bačulov. Bačulov je bio ovde, bre, jasno je svima nama o čemu se tu radi. Razumem i to nezadovoljstvo i to, ali moj pristup je da se uvek, kada se tiče ovako javnog prostora, uzdržavamo od reči tipa žvala, žvalavi, slično. Dakle, ne koristimo takve. Nego da nađemo neki termin ovako koji je najprimereniji, pa ako čovek i ne može, ne kaže, ma ovaj mi je, ajde potrudimo se još malo, shvataš da nađemo neku reč koja je ovako za javni prostor ipak odgovarajuća. Kada se tiče imena podcasta, pa evo da ti kažem, i Mila smo mi mogli opisno ovako bolje da najavimo. Misliš da ide za Mila, nije imao neki nadimak ili nešto se govori za njega ovako, pa da onda, shvataš, ali šta je suština? Suština je da je Milo politički pao. Milo je pao, to je suština. I mi smo suštinom imenovali naš podcast. To je uvijek moj pristup, to je moja ideja. Budući da idemo ka razvlašćivanju Aleksandra Vučića, što je suština ove političke borbe sada, ja bi ovo da to Milo je pao ovako ostane pa stalno da asocira da sledeći koji pada je Vučić, a vremenom, evo, prihvatam tu ideju da možda i zajednički razmišljamo oko toga, ajde kada dođe neki trenutak da kažemo, ajde, Milo je pao, bilo je na početku, ajde da vidimo da smislimo neku inovaciju, da možda i promenimo naziv našeg podcasta i da onda i time ovako ljudima pošaljemo neku poruku, aha, Milo je pao, trajalo je jedno vreme, to je bilo, ajde sada da, što se kaže, rebrendiranje ili nešto slično tome, znaš, pa da se bavimo i time. Meni je to okej ovako, inače što tiče Vučića, Vučić jeste zlo. I ovaj slučaj Bačulov, on je jedan od posljednjih primjera preko kojih mi vidimo da je Vučić zlo. I slušaj, kada je Vučić krenuo sa ovom pričom Miši Bačulovu, a mislim da nama to nema veze, ja sam smatrao, i evo sada to javno želim da kažem, ja sam smatrao da je najprimereniji odgovor na to što Vučić sada radi, da se najpreciznije, jasno kaže, Aleksandar Vučić je odgovoran za pad nadstrešnice i za ubistvo 16 ljudi 1. novembra 2024. godine u Novom Sadu. Vučić. Kakva bre Zorana Mihajlović, ona, svataš, navodi radi ovo, radi ono, Goran Vesić, svataš, Toma Mona i tako dalje. Vučić je odgovoran i mi treba to tako precizno i da kažemo, naročito u ovoj situaciji kada je on aktivirao ovu neku njegovu bezveznu priču o Miši Bačulovu. Naprimjer, evo, počelo je redovno zasedanje Skupštine Srbije, ovo jesenje.
Ja sad vidim prvo ovi opozicijoni poslanici dalje sede tamo. Pa čoveče, bre, šta sediš tamo? Koliko puta su ti srpski studenti prži? Izlazi odatle. Dođi na proteste, u prvi red da si na protestima. Ali ajde, evo ja vidim, oni dalje sede. Ako već sediš tamo, pa gde je jedan od tih poslanika da se javi za reč? RTS prenosi direktno. I da u kameru ovako, da cela Srbija čuje, kaže Vučić je odgovoran za pad nadstrešnice i za ubistvo 16 ljudi toga dana u Novom Sadu. To je moj pristup. Evo, Lana je poslala to pitanje i evo ovo je moja reakcija sada na tu situaciju. Plus Lana, ne samo Lana, nego svi građani Srbije, narode, 1. novembra ove godine svi idemo u Novi Sad. Milo je pao, kompletna ekipa, Joviću. Svi u Novi Sad, nema šta, evo pozivat ćemo od osvrta do osvrta. Od jedne epizode podcasta Milo je pao do druge, svi 1. novembra u Novi Sad, mi, kompletna ekipa, Platforma za Srbiju na isto, u prve redove. I ne samo tada 1. novembra, tada naročito, jer je godišnjica te tragedije. Ali kada su drugi protesti koje organizuju srpski studenti, druga okupljanja, uvek da smo u prvim redovima. Evo i ja se malo sada naljuti, kao shvataš ovaj Vučić, aj neka se malo našla, ali ne možeš, shvataš čovek, potpuno ovo što radi, to je ludilo jedno. Idemo na peto pitanje, pitanje broj 5. Marko iz Leposavića pita, zašto Vučić ne proglasi okupaciju Kosova i Metohije? Imamo veliki broj ljudi, pre svega Srba sa Kosova i Metohija koji se javljaju da komentarišu i bilo ideja ovako i da se dođe, se gosti u podcastu i moj odgovor je kad god želite. Samo ovako osmislite kada vam je zgodno da se dođe ovde, da popriča malo u podcastu Milo je pao uslim u životu o tome šta Vučić tamo radi, šta radi ovaj Kurti. Meni to deluje da Kurti i Vučić ovako u nekakvom dogovoru sve ovo rade. Da sve što Vučić radi oko Kosova i Metohije, da to zapravo najviše koristi Kurtiju, shvataš, Albinu Kurtiju. I da je ovako Kurtiju, Vučić je ovako najkorisniji saveznik ovim njegovim projektima i tako dalje. Sada su izbori u nedelju na Kosovu i Metohiji i mi sada ovako podržavamo sve ove naše ljude koji se javljaju, koji osmišljavaju neki način borbe koji je drugačiji od ovoga što je Vučić radio. I evo, Marko, da ti kažem i najpreciznije, pošto ja ovako praktikujem da nema sad nešto se beži od odgovora, moraš precizno da kažeš šta misliš. Zašto Vučić ne proglasi okupaciju Kosova i Metohije? On to ne proglašava zato što ne sme. Zašto ne sme? Ne sme zato što bi se nekome zamerio. Kome bi se zamerio? Zamerio bi se ponekim strancima koji su ovako već neko vreme komentarisali okolo da oni, boga mi, ovako veruju predsjedniku Vučiću. Pa naravno da mu veruju kada im je isporučio sve što je od njega traženo. Sve što je od njega traženo. Evo, na primjer, Marko iz Leposavića, međutim sada mi ovako skrenu pogled, imamo i pitanje Brnović iz Čikaga. Pa samo da se nadovežem, pita da li ste saglasni da Vučić pada kada stranci to odluče. Prosto asocijacije malo mi radi. Pa slušaj, Vučić se najviše plaši stranaca. Posle srpskih studenata, Vučić se najviše plaši stranaca. Stranaca se plaši i kada se tiče te ideje da proglasi okupaciju Kosova i Metohije. Ja bih ovako dodao jednu stvar. Međunarodna determinanta jeste važna za ove naše prilike. Jeste važna. U Crnoj Gori kada smo razvlašćivali Mila, međunarodna determinanta je bila važna. Ali čoveče, to nije najvažnija determinanta. Najvažnija determinanta je ova naša unutrašnja determinanta, srpska, koja podrazumeva da Srbija više ne želi Vučića na svome čelu. Što se tiče međunarodne determinante, međunarodnih procesa, mi vidimo da je Vučić posljednjih sedmica, rekao bih ovako i meseci, malo izgubio ta međunarodna uporišta. Ne malo, ja bih rekao skoro pa potpuno. Kud god ode, blamira nas. Naravno, blamira i sebe, ali to blamira sebe, svataš, ne mora da bude nekakva naša briga. Ali kad nas blamira, kao društvo i država, evo, na primjer, sad je išao je u New York. Pazi, ovaj Merc, kancelar, vidi, a inače, zna, ovako, ne može na oči da vidi Vučića.
I to se ovako vidjelo, rekao imaš 1 minut, reci šta imaš, se pozdravljam, alo. Kad je bio u Japanu, slao DJ Vučićeviću slike kako je primio car Japana prima svakoga ko dođe u posjetu zvanično ovako, a s premijerom Japana, jedva da je proveo 2 minuta, shvataš, i japanski primjer, rekao, ajde u minut, reci šta imaš. I onda on šta će, ajde da vidi malo kako izgleda Expo. Pa onda kao da kaže, evo ja sam u Expo u Japanu, pa ima ovaj naš mini Expo, pa kao da opravda nekako svoje odlazak tamo. Znači, to je neviđena blamaža i ja mislim da Vučić kada ovako sedne, tamo za onaj sto njegov u predsjedništvu i tako dalje, kada se malo ovako i osami, pa kada malo ovako sam sa sobom ponekad krene da razmišlja o tome šta mi danas imamo. Pa kad vidi kako stoji ovako oko unutrašnjih prilika srpske politike. Pa kada vidi kakve neprilike ima u međunarodnom smislu. Pa ja mislim da ovako postoji samo jedan put za Vučića koji je pravi, a to i za nas pravi put. Da se sam čovjek pomeri i da kaže ajde da dogovorimo da u narednih 6 mjeseci do pola godine imamo izbore na kojima ja neću čovječni da učestvujem. Da rasteretim Srbiju ovoga svoga tega i da obezbedim ljudima mogućnost da rade na progresu svoje ideje. Inače, da se vratim na pitanje, pošto malo smo sad kombinovali 2 pitanja, Brnovića iz Čikaga, Mark, znači Mark iz Čikaga, ne znam je to taj Brnović ili ovaj neki drugi, ali Brnovića ima, to je poreklo jedno crnogorsko, kad kažeš Brnović ili onaj, ovo je Mark Brnović, i Marko iz Leposavića, vidiš, Mark i Marko, kako se sad to našlo, ali Marko iz Leposavića je postavljeno prethodno pitanje zašto ne proglasi okupaciju, rekao sam zašto, ali da dodam jednu stvar. Nakon promjena, nakon što razvlastimo Vučića, Kosovo i Metohija će biti jedna od ključnih tema srpske vlade. U kom smislu? U smislu da ćemo ići na to da obezbedimo minimum srpskih interesa na Kosovu i Metohiji, dakle minimum srpskih interesa na Kosovu i Metohiji za početak. A onda ćemo da gledamo da taj interes bude u mnogo većoj meri ostvaren nego što je to minimum srpskih interesa. Sada ti moraš da popravljaš situaciju u kojoj nas je doveo Vučić, ti imaš nas vratiti na minimum. A onda sa toga minimuma ispod koga je otišao Vučić, sa toga minimuma da pokušavamo sve vreme da idemo dalje i dalje. Evo tu sam sada iskombinovao pitanje broj 5 i 6, znači Mark iz Čikaga i Marko iz Leposavića. Znači to su bila 2 pitanja. Imamo još 2 pitanja. Matija iz Beograda. Matija iz Beograda kaže ovako. Zašto ćuti Sanu? Zašto Srpska akademija nauka i umetnosti ćuti? Matija, ne ćutite. Ja sam video da su akademici zahtevali Vučićevu ostavku, da se tu pisalo jedno pismo koje je javno objavljeno, u kome je stajalo da se zahteva Vučićeva ostavka i svaka čast. Tako da ne bih ja bio saglasan kod da se ćuti, da nema tu ništa. Ne, rečeno je tu što je imalo da se kaže. Ja sam saglasan, na primjer, da bi Srpska akademija nauka preko svojih članova mogla malo da pojača ovaj tempo uticaja i pritiska na Vučića. Znataš, ipak ti kada nastupiš u ime akademije, kao čovjek koji je član akademije, saopšti jednu ideju, a ta ideja je važna za ovo što mi sada živimo i za budućnost Srbije, to onda, znataš, ima ogromnu neku vrednost. Znači, se pojača malo tempo, da, ali evo ja ću da vam dam jedan primjer da ovako, ne znam sad koliko je i realno to očekivanje, se pojačava tempo. Evo, na primjer, ja sam letos, kad je bilo, znači letos, organizovan je u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti komemorativni skup posvećen akademiku Ljubomiru Simoviću. Ja sam otišao sam na taj skup. I da čujem šta će tu da se kaže, govori i Dušan Kovačević i još nekoliko akademika, ali da ukažeš poštovanje akademiku Simoviću. Evo ja ću da vam kažem kako je to izgledalo. Pazi, to je ona velika sala, svečana sala, mislim svečana, tu se organizuju neke svečanosti, ali ovom prilikom komemorativni skup jer je reprezentativna sala i tako dalje. To je sala koja može da primi relativno veliki broj ljudi. Ta sala je samo 1/3 bila popunjena. Znači 1/3 popunjena sala na komemorativnom skupu Ljubomiru Simoviću, čoveku
koga sva Srbija zna. Ja sam se pitao, pa gde su drugi članovi Srpske akademije nauka i umetnosti? Gde su svi oni glumci, režiseri, koji su pravili drame na osnovu onoga što je pisao Ljubomir Simović? Onda sam saslušao pažljivo, na primjer, i te reči koje su bile poslate i upućene Ljubomiru Simoviću. Tu sam isto ovako imao nekoliko napomena i tako dalje, ali očigledno da imate neku vrstu kao nekakve pasivnosti, shvataš. I tih ljudi čak i oko onih situacija u kojima se podrazumeva da je tvoja dužnost da dođeš na taj događaj kada se organizuje komemorativni skup. Jednom tvom članu, čovjeku sa kojim si proveo neko vreme, koga uvažavaš, čovjeku koji je dolazio tu, shvataš, koji ima poštovanje u ovome narodu. I ja sam primetio da neki ljudi, kao i Akademiji nauka, saopštavaju primedbe, na primjer, i Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Gde je patrijarh sada da zameri Vučićovu? Gde je mitropolit ovaj? Ali ja bi tu isto malo ovako preusmerio to kretanje. Ok, patrijarh se za sada ne oglašava u smislu kritike Vučića, ali se oglasio se mitropolit Joanikije, na primjer, mitropolit Crnogorsko-primorski. Oglasio se mitropolit Žički Justin. Pa znaš ti kakvu je kritiku on javno uputio Vučiću za ovo što on sada radi, shvata? To sve prate vernici. Onda imaš vladiku Maksima, imaš nekoliko crkvenih velikodostojnika koji su oko hrabro, javno saopštili kritiku direktno Vučiću koja je podrazumevala da mu Vučić treba da se sklanja. Tako da bih ja i u slučaju Srpske akademije nauka i u slučaju Srpske pravoslavne crkve uvek bi vezivao svoju pažnju za one poruke koje stižu iz SPC-a i iz SANU, koje odražavaju realno nekako viđenje ovoga šta mi danas u Srbiji politički imamo. A šta imamo? Imamo da Vučić razvaljuje sve i da hoćemo njegovu smenu, a na njoj najviše insistiraju i tako dobro to rade srpski studenti. Tako da, Matija, evo, to je pitanje bilo oko SANU, ja sam ti rekao, pomenuo sam i Srpsku pravoslavnu crkvu i, poštovani gledaoci, naravno i Matija, idemo na 8. poslednje pitanje za ovaj osvrt. To pitanje uputio Milun iz Ljiga. I Milun iz Ljiga kaže ovako. Kaže Milun: budući predsjedniče srpske vlade, prihvatam tezu da srpska ideja treba da bude središnja u razvlašćivanju Vučića. Ali kaže, da li središnja prva ili središnja četvrta ili peta? Dakle, koliko ja razumem, Milun kaže, mnogo imamo prioriteta, a među svim tim prioritetima, da li ti, Pavićeviću, smatraš da je srpska ideja prioritet nad prioritetima broj 1 ili je prioritet broj 4? Naprimjer, Milune, srpska ideja, ubedljivo prva. Ubedljivi prioritet. Ono što se kaže prioritet prioriteta. I evo ja ću tu samo u nekoliko ovako tačaka da kažem zašto ja mislim da to tako treba da radimo. Prvo, jedno 30 godina mi imamo situaciju ovde u Srbiji, u ovom regionu, evo da kažemo u čitavoj Evropi, da ti ovako negde ideš, pa kad bi neko rekao Srbija, srpsko, sve nešto, ljudi kažu, ba čekaj polako, je li to neka velika Srbija, je li to ovo, je li to, alo, pa sve nešto moraš onako oprezno, pa malte ne moraš bojažljivo da upotrebiš tu reč Srbija, srpsko, srpstvo, pa moramo da izađemo iz toga, čoveče. 30 godina, dosta je bilo takvog pristupa. Znači, srpska ideja i za Srbe, i za druge ljude drugih nacionalnosti, tako da kažem, koji žive u Srbiji ili u našem okruženju, donosi samo dobro. I onda ćemo mi vremenom i kroz delovanje vlade da pojašnjavamo šta ta ideja sve znači. A na prvom mestu srpska ideja znači snaženje srpske države. Dakle, da osnažimo državu, da kad ti čuješ ono da je Srbija država koju poštuju, da ti zaista vidiš da je to tako. A ne ovo ko Vučić ode negde pa ga tamo ponižavaju, svi živi. Kad ode u veliku državu i kad ode u neku manju državu, svi ga živi i ponižavaju, stavljaju ga, nema ga reće i klupe i tako dalje. Znači, srpska ideja, snaženje srpske države na prvom mestu, a onda idemo dalje. Srpska ideja znači da svaki građanin Srbije, kako god se izjašnjavao nacionalno, verski, živi dobro i živi slobodno.
Eto, to ti je, čoveče, srpska ideja. Ta ideja. Ja onda imam jedan dodatak. Ljudi pitaju, ima ova evropska ideja, pa šta s njom? Jesmo li mi za Evropu? Jesmo li protiv Evropske ideje? Jaka srpska ideja je kompatibilna sa jakom evropskom idejom. Ta dva puta, ako idu snažno, ona, ja mislim, treba da budu ovako povezana. Plus, još jednom da kažem, srpska ideja svima donosi dobro. Tako da, Milune, nema ono, je li srpska ideja prioritet 2, 1, 7, broj 1. Srpska ideja, prioritet broj 1 i evo ovim odgovorom Milunu iz Ljiga, ja sam zaokružio ovaj prvi osvrt srede, čisto ovako mi volimo da sumiramo na kraju šta smo imali. Zoran iz Beograda traži ime ministra, mi smo tu pomenuli Vulevića kao novo ime, ovako Dritani što je oko Mila, rekli smo optužnica najverovatnije spremna, Slađa iz Priboja, oko toga Republika, monarhija, evo pričali smo o Karađorđevićima, Slađo, javi ti ako imaš neke dopune. Lana iz Požarevca imala je predlog za promenu imena, da ne ponavljam sad onu reč na kojoj insistirala Lana i tako dalje, sve smo se dogovorili. Pitanje broj 5, Marko iz Leposavića, to smo povezali sa komentarom Marka iz Čikaga, naš oko okupacije Kosova i Metohije, zašto Vučić to ne radi i oko toga da li Vučić pada kada stranci to odluče, tu smo rekli plaši se Vučić stranaca, slušaj šta je to. Matija iz Beograda, Sanu, mi smo tu malo napravili refleksiju i na Srpsku pravoslavnu crkvu i Milun iz Ljiga, srpska ideja broj 1. Poštovani gledaoci, evo rekao sam više puta, ovo je bio prvi osvrt srede, baš nas zanima. Kako će ovako da protekne ovaj prvi osvrt srede, iako je on u suštini isti kao i osvrt nedelje, ovako sad imamo osvrte 2 puta sedmično i da provjerimo da li je to u redu, kako vi reagujete, da li, na primjer, ste zainteresni da zaista imamo 2 puna osvrta sedmično da se vratimo na jedan ili... Ako se, evo Joviću ti reci, ako se pokaže da moramo da uvedemo i 3. osvrt, ili imamo li mogućnosti da i 3 puta se osvrnemo? Svaki dan. Dobro, slušaj, evo, Jović kaže možda i svaki dan imamo pozor, ali onda Jović da ga skrati, a ne bude ovo 35, 40, 45 minuta, nego u 15, 20 minuta, jedan brzi ovako osvrt, to se pregleda dok se malo priprema nešto u auto, može? I malo i kraće ovako, znaš, ali evo čekamo vaše komentare, vaše sugestije, vidim ja da se mi ovako vrlo dobro razumemo oko ovih osvrta, vidimo se u osvrtu nedelje za vikend, prijatno.